Kako se nađe u poslu koji najbolje radi, tako i naši gosti. Grupa Legende, pozdravite ih. Pričamo o priznanjima, a juče su se one okitili još jednim lepim priznanjem, pored onog fantastičnog priznanja da su im koncerti uvek puni. Jedno od najvećih priznanja koje grad Beograd, Kulturno-prosvetna zajednica Beograda, dodeljuje, Zlatni Beočog, juče krasi i vaše vitrine. Čestitam, Daš. Hvala. Pa tačno, konačno smo počeli da prijamo u zadnje vreme i ta priznanja koja ima i zaista težinu specifičnu. Primili smo sve do sad što možda se primi, mislim, samo već. Sad glupo da sad izgledam da se ne hvalim, ali tako i jeste činjenica. Ali taj Beočog je važna da, stvar, da se pridržite. Da. Evo, poslije nema se primili Estradnu nagradu Srbije, dobili smo priznanje umetnika. A ovo je sa prijema, da. Ovo je svečanost juče u Narodnom pozorištu. Yes. Tu ste među brojnim dobitnicima i vi. Ima, Boga mi, dosta i iz naše kuće dobitnika. Da. Svima čestitamo, naravno, i našima i ovim drugim dobitnicima. Ivane, šta znači to priznanje? Ja do skora nisam znao šta je Beočug. Zaista nisam znao. Sad si proučio. I Beočug je u stvari deo lanca, karika u lancu. Faktički smo svi po jedna karika u nekom doprinosu, ako tako može se kaže, jednoj kulturi ove zemlje, kulturi ovoga grada na neki način i zaista nekim svojim radom. Mi smo imali tendenciju od početka da budemo ono što mi jesmo u preseku kao ljudi. Hvala Bogu, evo, to se nekako... Vi ste pravi, na terenu pravi dobitnici u stvari tog Beočuga. Vi ste jedan lanac dobrog zadovoljstva. Pa evo, ima nas šestorica ovdje, bar u legendama. Svako čestitamo. Po jednom Beočugu. Čestitamo da, pa još jednom. I, jeste, hvala. Ili 40. kako veše. 40. Evo, 40. Tako smo rekli. Tako je. Izvolite. Izvolite. Stižu i 40. Pitanje rađa pitanje, šta mi to gasi nemire, gde mi to život uvire, srebro mi kosu šaraju, iz oka laste nestaju, sve jače stežu navike, u duši brojimo žiljke, tugu mi osmeh prikriva, delim više godine na tvoje i na pogrešne, ne pišem više za tebe, ne listam stare albume, tugu mi osmeh prikriva, al ona uvek ispliva, čeka duboko skrivena, negde u mojim grudima,
to gasi nemire.